Na samom početku morali smo da pohvalimo pevačicu Katarinu Grujić, koja kao i uvijek izgleda fenomenalno. Kako ona kaže, izgleda kao bilion dolara. Hvala najljepše, hvala puno na komplimentima. Ovo mi je skočila kula, jao kako izgledaš i to. Jer mislim da me ljudi nisu malo navikli u ovakvim kombinacijama da ovako izgledam, ali volim da eksperimentišem i vidim da mi ovo lepo stoji. Rekla bilion, lažiš sad, rekla je bilion, rekla je bilion, nemo da smanjuješ sada, nije milion bilion. Lepa mama ima još lepšu ćerkicu, a na koga je povukla Katijana, fudbalera ili pevačicu? Ja sam i molila Boga kad sam bila trudna da Katija ima plave oči na njega i ima, malo se menju plavo-zeleno, nema veze, kako bolje da nisu brown kao moje. A karakter je malo mešano, ali mislim da mi drugarice kažu da je uglavnom tako kao ja. Znači kad nešto ne dobije, to je bacakanje po stanu, to je ludilo. Ako ne može da sklopi, pošto sklapa kotkice, to voli i bacuje neke krugove u nešto. Ako to ne uspamo, to pobaci iz nedira se, želi se da bude savršeno kako ona to zamisli. Tako da uglavnom tu negde povuka na mene. Zanimalo nas je ko čuva ćerku dok je tata na fudbalskom terenu, a mama na svirci. Sa bebicom je naša dadilja divna i ona eto, dosta vremena provodi sa njom kada mi nismo tu i kada putujemo negde na vikend. To je kada ja radim vikendima, kada je ono karantin. Ona je uglavnom je dadilja sa bebicom. To je osoba koja treba da pomeni svoje dete, koja treba da bude, da nekom damo sigurne ruke. Ja imam tu sreću da sam pronašla predivnu dadilju koja je inače medicinski radnik, koja je radila u Halo Baby i bila dva meseca u paralelu. Tako da, definitivna osoba koja sve zna u vezi deteta i mislim da je od velike pomoći i baš mi je drago to što smo uspjeli da naravno dobijemo nju. Jelena Kosto je zvala moju dadilju da pita je li ona slobodna i da je preporučio nekog, ali moja dadilja nije slobodna, niti će biti. Ne može. Vratimo se na muziku. S obzirom na to da je veliki broj naših pesama prepevana verzija grčkih originala, pitali smo je da li bi ona pribegla ovom trendu. Ja nemam ništa protiv toga da mi se svidi neka grčka ili bugarska pesa ili bilo šta, da ja pozovem tog kompozitora i da mu platim, ako naravno želi da mu platim pravo. I da ja otpevam naravno na srpskom jeziku. Ja nemam ništa protiv toga, stvarno imam mnogo, mnogo dobrih pesama, ja volim da slušam grčku muziku, tako da daj Bože da i meni se namesti jednom da čuvam neku pesmu koju bi se ja pronašla u njoj, da mogu da snimim i da bude moja. Mislim da ti kažem, pre sam za grčku, ali ne bežem ni od bugarske. Što da ne, naravno, ako mi se pesma svidi, ne, uopšte nije bitno odakle potiče pesma, bitno je da je hit i da je dobra pesma.